Pozdrav, dobri moji, pametni i razumni ljudi koji shvatate i koji vidite objektivnu sliku ovog našeg pokvarenog sveta, gde je sve uglavnom laž sa ciljem da se ljudima predstavi kroz nekakvu lepu, upakovanu, slatku oblandicu pozitivnih ideala o nekoj čistoj budućnosti kroz, naravno, litijum i tu zlu i prljavu naftu, kroz klimatske promene. Odjednom danas, kroz svu tu propagandu, ispada da grad nikad nije padao, da nikad nisu bile letnje kiše. Verovatno je Dejan Cukić bio teoretičar zavere kad je otpevao pre 20 nešto godina kao letnje kiše. U trenutku sručilo se sve. Ne. Danas kada ta velika kiša padne, to se nikada ranije nije desilo, naravno, nikad ranije nisu bile tropske noći. Sve je to nešto novo, zapravo, sve što je bilo nekada, to nikada nije bilo ranije. I sve te sitne laži i podmetačine, samo da bi se ljudi pre svega iskontrolisali, ali naravno i opljačkali kroz nove tehnologije, koje su bazirane na jednoj čistoj laži, da neko ima dobru nameru da ovaj svet očisti od prljave tehnologije, što znamo naravno da nije istina, jer da je to istina, mi nikada ne bi ulagali u veštačku inteligenciju koja sisa vodu. Dakle, to su milioni i milioni i milioni tone vode, energije za nešto što mi već posjedujemo, poput, ne znam, Google-a, gde već danas možemo da saznamo, ja ne znam koliko informacija u odnosu na ovog čoveka koji je živao pre 200 godina. Dakle, da li nam treba nešto brže od Google-a? Očigledno nam treba, ali pošto nam to već treba, onda daj da se ne foliramo oko toga da želimo održivu budućnost, kada znamo da idemo u pravcu da odvalimo ovu prelepu zemlju, da je uništimo. Ja ne znam da li su ljudi svesni da odavde, dakle sam ja, gde se naziru neke šume, pa skroz gore do Subotice su sve šume posečene. Pa nije ni čudo što te super ćelijske oluje se nekako zahuktavaju više nego pre 100 godina. Pitam se zašto. Ja ne znam, očigledno ispada da ljudi nisu bili u osnovnoj školi, pa ne znaju da jedno drvo, dakle, snagu vetra pretvara u mehaničku energiju, tako usporava vetar. Ne, to ne zna ni jedan klimatolog, paničar koji naravno radi da se ljudi zaplaše, i sve to zarad interesa tih nekih ljudi koji sve to plaćaju da bi naravno zaradili i pare i tu neophodnu moć, jer su to zapravo bolesni umovi, a mi smo im naravno pogotovo na ovim prostorima dozvolili da se oni fino ušuškaju u političkoj klasi i da naravno vladaju nama polupismeni ljudi. Zato smo mi odgovorni, i to je ono što će nas dokrajčiti najverovatnije, ta naša priča da u politiku odlaze samo loši ljudi, ali jedite, mi se nadamo nekoj promeni. Mislim, ne zna se, to je teška šizofrenija. To je, ljudi moji, teška šizofrenija. Te naše nade, ta naša verovanja, to je čista šizofrenija. Verovatno ste čuli šta je Vučić ispričao u ovom govoru pre neki 3 dana, meni je zapalo za uvo ona informacija da će se voditi ratovi oko tih suštinskih sirovina, minerala, misleći naravno u tom trenutku govoreći o litijumu. Onda je pomenuo naravno neke teorije zavere, ali ne one s kockastom zemljom, iako je to, ne znam, to vole svi da pominju, kockasta zemlja kao teorije zavere. Međutim, on je rekao teorija zavere, misle, i onda se nešto malo zaustavio, prekinuo, a zapravo je, mislim, ja sam tako shvatio i verujem većina vas koji shvatate ovaj svet u kome živite, da je on zapravo hteo da kaže, ako mi ne budemo kopali taj litijum, dakle, neko će ovde upasti, napraviti nam rat i ocepiti taj deo teritorije Srbije, jer je najlakše ocepljivati Srbiju od svih zemalja na ovom svetu. Dakle, Srbija može se cepka na hiljade različitih načina, to sve da bude po zakonu Haškog tribunala, sve legalno, sve savršeno. Ja ne znam da li ste vi to primetili. Dakle, naš predsednik nama govori da ukoliko ne budemo to uradili, da ćemo imati rat. Mislim, ja sam to tako shvatio. Ako sam ja to shvatio pogrešno, molim vas, ispravite me, ali mislim da sam prilično jasno to shvatio.
I naravno ta priča o litijumu, sledeća stvar koja mi je zapala za oko ovaj put je ta zarada od litijuma. Dakle, u najgorem slučaju ona bi bila koliko, nešto, 1,4 milijarde. U boljem scenariju 2,8 milijardi i u najboljem scenariju 3, 11,4 milijardi. Dakle, u najboljem scenariju da mi tu pravimo neku fabriku, da pravimo neke baterije, da nešto proizvodimo, kao da ne možemo da proizvodimo upravo ovo što čovjek drži. Mislim, ako je to ta tehnologija toliko dobra, pa zašto ne bi uvozili litijum i mi pravili te savršene baterije i zaradili verovatno mnogo više nego 11,4 milijarde. Međutim, svi mi znamo da nijedan rudnik ne može da bude ekološki održiv. Evo, baš juče je bio ogroman pljusak, naravno, klimatolozi su to iskoristili da zaplaša narod što je više moguće, ali zamislimo taj pljusak koji pada 4-5 dana za redom u okolini Loznice i Jadra. Šta se dešava u tom trenutku? Da li odlazimo svi tamo kao kad je bio Obrenovac i ono izbacujemo kantama tu vodu da onaj otrov od onog litijuma ne prelije preko? Šta će se desiti u tom trenutku? Pa desit će se poj pike, niko nije kriv, sve to se sve dešava, mislim, šta hoćete pare, hoćete da živite bolje, a nećete da imate neke probleme, vi zli mali ljudi koji bi još uvek da vozite auto na savršeni dizel motor koji troši toliko malo, daje toliko puno, pa ne može. Šta će se u tom trenutku desiti? Pa desit će se katastrofa. Međutim, ono što vidim da niko o tome ne govori u medijima, čak i ovi, naravno, opozicioni mediji poput, ne znam, N1 i Nove, prvo, to je jako zanimljiva priča tog litijuma. Mi svi znamo da su oni svi u nekoj igranci, pozicija, opozicija. Mislim, barem ova koja sme da ode na medije. Vjerojatno ste svi savršeno svesni da nijedan nezavisan čovek, evo ja, na primjer, nikada neću biti pozvani na jedan medij, jer me niko ne kontroliše. Ali, dakle, svi mi znamo da svi oni koji se pojave u medijima, primjer, Zavetnica, na primjer, obraz ne postoji, svi oni koji se pojave u medijima, mi znamo da su pod nečijom kontrolom. I zaista je taj naš litijum jako zanimljiv. I tu postoji šansa da se mi spasimo upravo zbog te zanimljivosti i te neke globalne politike koja meni nije jasna, a verujem i mnogima od vas nije jasna, jer ko se zapravo tu bori protiv litijuma, kad znamo da ova zapadna strana su, ne znam, kao navodno opozicija ovoj sadašnjoj poziciji koja je kao proruska, iako su oni svi isti. Ali ko je taj koji se bori protiv litijuma u Srbiji, a očigledno se neki bore, iz kog to razloga? I kad malo bolje tu promislite u toj nekoj situaciji, postavite sebi pitanje ko bi mogao da bude taj koji se bori protiv litija, kome ne odgovara da se taj litijum kopa u Srbiji, možete to jednostavno saznati samo na ovaj način. Dakle, ko danas proizvodi auto na baterije? Proizvodi Amerika, Kina i, naravno, očekuje se da to bude Nemačka ili Evropa, kao jedan od najjačih autoindustrija u svetu. Dakle, to su te tri stvari. Ako izuzmemo Japan, vidite sami da Japan malte ne ispoji iz te priče, oni idu na hidrogen, što je jako zanimljiva stvar takođe. Mi svi čujemo ovde da mi ovim našim litijumom zapravo spašavamo Evropu od neodržive budućnosti. Da onda možda, mislim, samo razmišljam glasno, šta ako je taj naš litijum, zato što se proizvodi u Evropi, jer mi smo nekako Evropska unija iako nismo u njoj, mi smo NATO iako nismo u NATO, mi smo sve, mi smo jedna crna rupa, dakle, idealna tvoravina, navodno nikako da uđemo u Evropsku uniju, navodno uvek se svađamo sa njima, a zapravo služimo za to neko verovatno pranje novca, čega ne, idealna jedna teritorijica, znate da imate onu crnu rupu usled uređene Evrope. E, to smo mi. Šta ako se zna u tom svetu korporacije i moći da će taj naš litijum najverovatnije završiti u rukama najvećeg dela Evrope, Nemačke i Francuske. I da zapravo jedini koji tu ima interes, jer ako urušite Evropu u toj budućoj trci elektro
debelnih elektrovozila. Znači, mi danas pravimo nešto što već posjedujemo na vrhunskom nivou, pazi, Euro 4, od Euro 4, Euro 5 motora do više to ne valja ništa, to je zlo, to, mislim, ludilo mo, znači, sve je jako besmisleno. Dakle, jedini koji imaju neki interes da zaustave taj litijum koji bi završio najviše u Evropi su Amerikanci i Kinezi. I sad vi kad pogledate, sad to neko priča, Sava Manelović je, jel te, Rockefellerov, a ovi drugi nisu, mislim, neki rade za ove, neki rade za ove. Ali vidite malo bolje pogledajte, on je kao Rockefellerov i on je protiv toga, dakle, američka strana. Šta ako se mi izvučemo iz tog litijuma, upravo iz tog ludog razloga da bi Evropa propala na tom putu, zapravo da bi Amerika i Kina zauzele primatu proizvodnje vozila i da bi izbacile Evropu iz te buduće autoindustrije, što je praktično nezamislivo da jedna Nemačka može u nekoj budućnosti da bude tamo neka trećerazredna auto država autoindustrije. I kad malo bolje razmislite, to ima jako logike. Jer što bi se neko u toj našoj političkoj eliti bunio protiv litijuma kad znamo da nemaju dobre namere? Mislim, koji političar nas nije slagao? Koji političar bio iskren pa da mu nešto kao mi poverujemo da zaista ima ispravne moralne želje, nade i vere i tako dalje. Jako zanimljivo. Bio sam započeo jednu priču pa sam onda skrenuo na ovaj litijum. Ali evo jedna informacija. Dakle, kaže predsednik u najboljem slučaju sa svim fabrikama i da mi proizvodimo i da imamo, ne znam, i da dođu autoindustrije, ovdje imat ćemo 11,4 milijarde godišnje od tog prljavog otrovnog rudnika u veoma plodnoj zemlji Srbiji, koja to svi dele po mreži, dakle velika većina zna da mi imamo skoro 2 miliona, ja sad to nešto da ne lupam ovde informaciju kada ih imam tačne, imamo 2 miliona i 605 hiljada, dakle duplo više obradive zemlje imamo od Holandije. Pazite, duplo više obradive zemlje imamo od Holandije. Šta to znači? Koliko Holandija zarađuje godišnje od agrokulture? U to spada poljoprivreda, stočarstvo, hortikultura i sve ostalo. Dakle, Holandijani mlate iznad 50 milijardi dolara godišnje od agrokulture. 50 i nešto milijardi. Mi oko 29. Dakle, mi zarađujemo manje za 20 i nešto milijardi manje od Holandije, a imamo duplo, dakle, 2, nešto puta veću površinu obradive zemlje. Onda, meni kao jednom laiku, bivšem muzičaru, mislim, pada na pamet, čekaj, pa jesmo, brate, mi debili. Pa jesmo mi magarci da ne iskoristimo tu plodnu zemlju i da uzgajamo povrće, voće, da se bavimo stočarstvom, to je ipak mnogo, mnogo neuporedivo zdravije, pogotovo što ćemo kroz to stočarstvo da stvaramo mnogo stajskog đubriva koje će kasnije da oplemenjuje zemlju, da je čini sve crnjom i crnjom, kvalitetnijom i kvalitetnijom. Dakle, čitava zemlja nam bleji u prelepim plodnim livadama. Ja ovde živim na kamenjaru, pa ponovo imam toliko. Mislim, ja gledam te biljke koliko one rastu, a ta zemlja spadne, ne znam, četvrtu, petu klasu. Sad zamislite šta sve postoji u Srbiji koja ima duplo, koma nešto veću površinu obradive zemlje od Holandije i ima tu razliku od 20 i nešto milijardi manje koliko zarađuje. Dakle, ako uspemo 50% da od ovoga napredujemo i, na primjer, da umjesto 29 milijardi zarađujemo 40 milijardi, dakle opet 10 milijardi manje od Holandije, iako imamo mnogo veću površinu i možemo i više od Holandije, mi ćemo zapravo da nadomestimo taj famozni litijum. A da ostanemo sa čistom zemljom, može će malo da smrducka više, ali sve to može nekako danas i da se sredi. Ipak je to organska stvar. I imat ćemo naravno mnogo više hrane, mnogo više povrća, voća. Dakle, mora nam hrana samim tim biti jeftinija, jer ćemo biti proizvođači toga. I sada,
Još jedna stvar koju niko u medijima ne pominje je upravo ta činjenica da poljoprivreda, tačnije ta agroprivreda u kojoj spada stočarstvo, poljoprivreda, je nešto čime se bave siromašne zemlje. Pod tim, ne mislim da su siromašne glupe zemlje, nego sam hteo da kažem tu jednu informaciju, čim se time bave siromašne zemlje. Dakle, to je nešto što možemo mi sa našim fakultetima, našim univerzitetima, našim stručnjacima, da unapredimo do te mere da stignemo Holandiju. Jer jedno je tehnologija rudnika i tih, znači, ogromnih bagera, kopača i svega što je visoka tehnologija, koju mi mnogo teže možemo da proizvedemo, nego da uđemo u te agrovode, gde možemo da razvijemo tu tehnologiju, jer ta tehnologija nije teška da se razvije, a imamo, znači možemo od toga da zarađujemo, dakle, statistički mnogo više nego Holandije, jer imamo duplo više zemlje, znači mi bi trebali zarađujemo 100 milijardi. Kada bi bili toliko tehnološki, kada bi unapredili poljoprivredu toliko, kao danas Holandjani, mi bi trebali da zarađujemo blizu 100 milijardi dolara. Svi znamo da će cena hrane da skače. Dakle, šta će nama litijum? Nama litijum možete ne treba. Dakle, dovoljno da se samo posvetimo ovoj oblasti kojom se bave najsiromašnije i najgluplje zemlje, iako mi spadamo u zemlje koje su iznedrile Pupine, Tesle, Mileve i koga nije. Dakle, eto je šansa. Zašto mi tu šansu ne koristimo? Pa, mislim da je svima nama, nažalost, jasno da smo prepustili našu državu šljamu s tim našim stavom da se politikom bave isključivo loši ljudi koji nemaju obraza, a onda očekujemo tih loših ljudi da mi živimo bolje. Dakle, samo razmislite o tome. Dakle, imamo 2,5 puta veću površinu nego Holandija, a zarađujemo 20 milijardi manje. Dakle, samo 10 milijardi da malo napredujemo, već ćemo zarađivati kao ovaj litijum. A da ne govorimo o tome da zaista razvijemo tu granu koju nije teško razviti. Dakle, treba da se iskopaju, dakle, samo arterijski bunari, naravno na što više mesta, da se odradi to navodnjavanje, da se naprave one zasene, da ne može ništa da uradi grad. To je tako prostačka stvar, pa traktore umemo, definitivno umemo, znači to možemo kao država da napravimo, jer traktora nije bitan ni izgled, inače bitna je samo funkcionalnost. Pogledajte koliko je to zaista prosto da se odradi i da se zarađuje ogromna količina novca na prehrani. I mi ulazimo u takva ludila kakav je litijum i tako dalje. Tako da eto, dobri moji ljudi, neki su ovo verovatno znali, neki nisu, ali kada se ovako postavi stvar, znači na čisto, i kad se vidi gde mi zapravo možemo najviše da zarađujemo i svi se prave ludi oko toga, pričaju se neke priče kako će nas ubiti grad. Kao da je teško sprečiti jedan grad nekakvim zasenama koje ja mogu sam da napravim. Evo, ja mogu sam da napravim tu zasenu u moje bašti sa moje četiri ruke, a litijum ne mogu da iskopam. Dakle, samo razmislite ko nas pravi budalama i zbog čega. Dakle, mi treba se izborimo da ova zemlja bude zemlja poljoprivrede, stočarstva i onoga što zapravo jeste, od čega se živi, pogotovo što kroz to možemo, dakle, statistički, govoreći da zaradimo i blizu 100 milijardi dolara svake godine, ako iskoristimo svaki pedalj ove naše prelepe zemlje. Razmislite o tome i naravno ne smemo da upadnemo u ovo zlo, ne smemo da upadnemo u ovo zlo, jer nauka toliko brzo napreduje. Za 10-15 godina će postojati vjerojatno još neke nove tehnologije poput izdvajanja, pravljenja baterija iz natrijuma, pa zatim izvlačenje litijuma iz slane vode. Šta će se desiti kada se cena izvlačenja litijuma iz slane vode spusti na taj nivo da bude isplativa? Pa sad, pogledajte koliko ima okeana i sve te najuspešnije države izlaze na okeane. Dakle, zaboravit će Jadar. Niko to više neće održavati. To će biti naš Černobilj na kraju, jer će svi otići odatle, napravit će pustoš. Niko to neće umeti da sanira, da sredi. Ej,
mi čekamo, dakle, nemačke zelene, da oni kažu, ispunjeni su ekološki uslovi. Pa mi smo magarčine, ja, mislim, ako ljudi jedu tu priču, onda su ljudi zaista, onda smo mi zaista nastali od majmuna, definitivno smo onda nastali od majmuna, ako mi Nemačku koja nas maltretira već koliko godina razvoja, mi da imamo poverenja da će biti, ako nam oni kažu da su ispoštovali ekološki standardi, mi treba da verujemo u to, mislim. Mi smo zaista... A s druge strane imamo potencijalnih 100 milijardi od poljoprivrede koje možemo da vrtimo. Tako da, dobri moji, razmislite o tome, a deco, budite pametna i treba najpametnije od vas, treba da uđu u politiku i treba da očistimo politiku od ljudi koji ne znaju ništa drugo nego se bave korupcijom i krađom. Pozdrav!